Što si ti mene danas iznenadila? Pa ja tebe uvijek prijatno iznenadim. A ja tebe neprijatno. Pa ti si mene iznenadio jednom neprijatno, pre 15 godina i od tada ne mogu da dođem sebi. Popravio sam se. Misliš da mogu da verujem u to? Molim. Dobro. Gde je onda Ruža? Ruža? Ti si već zaboravio na Ružama, a? Ne, ja nikad ništa ne zaboravljam. Šta je to? Jao, što su lepe. Bolje od Ruže. Prelepe su, Minđuši, hvala ti. Tako da on ima svoje ja, a on se opet voli kao i da se... Sjajno. Malo sam se napila. Ali sam uspela da odbranim svoj koncept emisije od Subotića. Kako? Tako što krijem kao zmija noge ko će biti gost u ovoj emisiji. Aha, znači ti si rešila ko će ti biti gošća. Ali će to biti iznenađenje. Šta ni meni nećeš da kažeš? Pa kako ako ti kažem da to više neće biti iznenađenje? Zar ne? Da, ja neću nikom reći. A ne, to je više zbog sueverja. Znaš, ono kako kažu, ako želiš da uspeš, onda ne smeš nikome ništa da kažeš. Aj, mnogo sam pospora, izvini. Znam, ali ja tebi uvek sve kažem koliko god da je tajna u pitanju i koliko god da sam umoran. Baš je bilo velo lepo večeras. Meni je uvek lepo s tobom. Da. Hvala na poklonu. Prelepe su. Hvala tebi na pozivu da večeramo zajedno. Rašo, plašim se. Čega? Nas. Laku noć. Laku noć. Halo, Draško? ja sam. Nataša ovde. Aha, ja sve okej? Sve okej, nego sam se ja setila neke zabavne stvari vezane za emisiju, pa rekao da javim Sandri, ali može i sutra, nema veze. Bolje sutra spava sad, Sandra. Da. Kako si ti? Dobro sam. Sigurno? Nešto mi čudno zvučiš. Kao da te nešto muči. A kako si ti to primetila? Pa kad me neko zanima, ja sve primetim.